malo da ga polomim. Znate kako je ovdje lepo kad izađeš iz tunela. Dobro jutro svima, dobrodošli na ovom klipu. Danas vas vodim opet sa mnom da vidite kako ja tovarim i stovaram. Rekao sam da onaj prvi video da nisam imao kameru, da stavim ovdje kod sebe, da snimam itd. Tako da sam morao malo da požurimo. Imamo ovdje prvi stop odmah u isti grad gdje nam je i firma. Onda tovarimo dve druge mašine i onda idemo za Volen. Da, tako da uživajte u klipu pa se vidimo. Mi smo digli sad ovdje ovako, tu će da ju stavimo, ovo stisnemo, ona je gotova kao što vidite, ona će tu sad da stoji, ja mislim do ponedeljka. Mi smo ovdje sve skupili, idemo dalje. To idemo dalje. To jest, vraćamo se u bazu, dotovaramo još druge dve mašine i onda idemo za Volen. Ja sam još ovdje sad slikao mašinu što smo istovarili. Sad ja nju moram u aplikaciju da sve ubacim te slike i da napišem da je to sve kako treba. I da je mašina puna, rezervar. Imamo sat vremena sada, koliko su sad su 7 sati. U 9 sati imamo tamo termin u Volenu. To je sad imamo vreme da popijemo kafu, imamo vreme da natovarimo te dve mašine, da to vežemo sve kako treba. I onda idemo za Volen. Ljudi, ja sam navikao da spuštam prozor kad vozim uvek u rikvers, tako sam naučio da čuješ sve kako treba iza ako se neko dere ili bilo šta. Jebote, ja spustim ovdje prozor,
A zaboravim da sam ovaj držač ovdje stavio, za malo da ga polomim. Bilo bi super. To je to ljudi, krenuli smo, natovarili smo dve mašinice, 3,3 tone. U 9 imamo termin, kao što sam rekao. Nama treba sada do tamo, pa ja mislim jedno 40 minuta, ne više. Kaki 40, 25, 25, 30 minuta. 30 minuta, dobro. 30 minuta, a mi tek imamo termin u 9 sati. Stići ćemo kako treba. Malo pre ste vidjeli onaj prsluk što sam obukao. Taj prsluk mora da nosiš uvek kada proizvođač kaže da mora da se nosi jedno. Znači ima tamo tačke gdje možeš da se okačiš, da ako bi se nešto desilo ili mašina zakoči sama ili tako, da ne padneš iz korpe, ili onaj katapult efekt, kako se kaže, da ako preskočiš nešto na podu, neku dasku ili neki veći kamen, i onda ono vratite jednom i onda te baci sa druge strane. To je mnogo opasno, treba da se pazi. Zbog toga strogo
se držim toga da nosim taj prsluk. Ipak je moj život i ne želim da se desi nešto. I ovog puta smo se vezali. Izvinjavam se, prošli put nisam se vezao. U auto se uvek vežem, u kamionu ne uvek, ali da. Gledat ću sad i da se vežem u kamionu. To je to. Uživajte. Da, ljudi, obavezno se vežite kada vozite bilo šta, da li kamion, auto, može da spasi uvek život. Dosta ljudi poznajem i što kažu, dešava se i kao da umiru ljudi i to sve kao zato što su bili vezani. Jeste, dešava se, ali dokazano je da mora da kad se vežeš da si dosta sigurniji. Tako da obraćajte pažnju, vežite se, vrlo je bitno. Nije samo što da ne bi platili kaznu, nego već za vaš život. To niko ne može da plati. To je najbitnije, uvek zdravlje prvo da gledate, pa onda ostalo. A ne vi da budete neki frajer, neki naš kulije kad se ne vežem, Ja juče što nisam se vezao, to je zato što kad imam dosta istovara, ali to nije sad izgovor, u pravu ste, to moram da se držim toga. To je zato kad imam puno istovara, onda mi uvek koči, kad se odvežem i trebam da je gledam kroz prozor i uvek mi upali kočnicu, ručno mu, da, ručno mi uvek poddigne i zakoči me i tako da uvek moram gledam iza, hoću da pođem, opet zakoči, ja opet moram ovdje da pretisnem i tako da dosta me nerviralo to, ali nije dobro, treba da se držite toga. Danas putujemo, znači sad idemo za volen da istovarimo, onda idemo u Andermatt, to je gore na brdu. Tamo je mnogo lepo, tamo volim mnogo da vozim, kada ne pada sneg. Kada pada sneg, onda je katastrofa. I onda idemo još u Cairns, tu je kod Lucerne, tamo dotovarimo još jednu mašinu. I onda se vraćamo i to je to bilo za danas. Nemamo puno posla danas, petak, mada oni rekli da ima dosta posla, više od jučer, ali vidjet ćemo. Tu smo, radimo i onda vikend.
puno. Idemo dalje. Gdje ovaj? To je to ljudi, mi imamo sada imamo sat vreme i 40 minuta do sljedećeg nije Istovar nego Rutovar, do sljedećeg Rutovara imamo 106 km. To je to što sam vam pričao, nemam ja više ono kao što sam ranije radio da tovariš palete, vučeš palete sa onaj roli, kako se zove na srpskom, pa kartoni, onaj hoće kartoni u podrum, vino, onaj hoće u drugom spratu pa da nosiš ti pa da... Ovo samo uneš onaj joystick, uneš ga napred, nazad, levo, desno i istovariš, pokažeš mu kako to ide, ako ne zna i auf Wiedersehen. Idemo dalje. Ovdje vidite ima tu putokaz desno, a mi idemo pravo. Mi ne mora da izlazimo tamo na kontrolu, ne idemo bespotrebno, pošto ne idemo kroz Gotthard tunel, nego idemo u Andermatt. A za svi ostali što prolaze Gotthard tunel i što idu u Ticino, oni moraju svi da izađu tamo na kontrolu i da se čeka red. Ja, ich habe heute im Fall nicht viel. Ich kann jetzt nur noch die V10 holen und in Cairns noch eine holen. Aha, ja, ich habe 3 geliefert. To ljudi, ja sam ovu mašinu već uzeo sad, ona je bila gore u lageru tamo kod nju. Sada je tovarimo.
kažem. Znači mašina je oko 2,7 tone. Ovdje imamo 2 puta po 2,5 tone. To znači 50% je sa strane, levo, desno i 50% nazad. Pošto imamo ovdje 5 tone, a mašina je kako se kaže 2,7, znači mogli smo i sa 1, ali dva su bolji. Bolje 2 stavim i onda sam mirniji. Ovdje smo radili ovako, sa strane da ne padne, pošto je ona teška tu iza, ovdje je tek. I ovdje ovako 2 puta po 2,5 tone naprijed. To znači 5 tone, znači više od 100%. I ovdje isto još jednom da ne padne sa lijeve strane i to je to. Krenuli smo na drugi utovar. Ja sam napravio ovdje malu pauzu, otišao sam na WC, pojeo neki sendvič i sad se vraćamo opet nazad. Idemo za Kenc, dotovarimo tu jednu mašinu još i onda idemo u bazu, istovaramo, tovaramo za ponedeljak i onda vikend. To je to ljudi, ovdje gdje moram da tovarim. Vidite onu tamo mašinu iza. Oni kad su i iznajmili od nas, oni su dali datum današnji da su gotovi i onda mi dolazimo po mašinu. Međutim, njima treba ta mašina još mjesec dana, nisu odjavili, tako da... Evo ga moj kamion, moj kamionče, ne treba ništa da tovarimo. Samo ova mašina, samo da nazovemo u biro dispečaru i da mu to javimo i to je to. Ljudi, ja sam morao još pola sata da stanem da napravim pauzu zbog ovih 4,5 sata vožnje, što već imam. Htio sam još časkom da se zahvalim vama za ovih pregleda na onaj prethodni video što sam uploadovao, kako vozim kamion i kako sam pričao o plati. Nisam očekivao da će toliko ljudi da gledaju taj video, tamo ih ima već za dan i po preko 900, ja mislim čak i 1000 sad pregleda. Abonenta sam imao možda koliko 4 komada, sad imam već 50-51, hvala i za to. Ako imate neka pitanja ili ako vam nešto nije jasno, slobodno pišite u komentari, do sada niste pisali, ja ću da vam objasnim, vidjet ću šta kako. Sklonite ono zvonce što vidite kod videa tamo, ja mislim da je sa desne strane, sklonite njega da budete obaveštani kad uploadujem novi klip. Abonirajte još ako niste, znači da budemo u što većom broju. To je to. Evo, moja pauza gotova.
To znači da može da idemo dalje. Pa se vidimo kasnije kad stignem u bazu da utovarim, to jest da istovarim i dotovarim. Vidimo se. Ljudi, to je to, Fertigarbeit. Nisam vam snimio sada kad sam tovario. Brzo sam tovario, 10 minuta časkom. Zato što je bio tamo i gazda još, pa nisam htio da vadim kameru. Tako da završili smo. Sedamo u auto. Dobro. Zaključali kamion. I idemo kući. Vikend. Nadam se da vam se svidjelo sve ovo što sam snimio. Nadam se da ste vidjeli nešto više nego onaj put kad sam snimio. I to je to. Pozdrav!